Ako želite da napravite pravu domaću pitu, a još uvek niste napravili ili ste početnik, obavezno ostanite uz ovaj video i naučit ćete da je napravite baš ovako. Pripremu započinjemo tako što prvo razmerimo 800 grama mekog brašna i stavimo u posudu u kojoj ćemo mesiti. Dodamo zatim jednu kašičicu soli. Malo sad sve to ovako samo promešamo. A onda sipamo 400 ml mlake vode. I dodajemo 100 grama jogurta. Možete da dodate i tečni jogurt, možete i ovaj grčki. Onda dodajem i 2 kašike ulja. I sad sve to lagano mešam varjačom. Sve ovo možete da radite i rukom, ukoliko vam je lakše. Ja uvek to radim varjačom, jer ne volim da mi se previše testa zalepi za ruku. Pa evo ovako mešam otprilike do ove gustine. Onda skinem ovaj višak sa varjače i nastavim da mesim rukom. Mesim sve dok ne pokupim sve iz ove posude, a kad to uradim, nastavit ću da mesim još malo na radnoj površini. Ovo mešanje ne traje dugo. I evo, kada pokupim sve iz posude, posudu sklonim, pa nastavim mešanje na stolu. Uvijek možete da dodate brašna ukoliko vam se testo malo lepi. Neće se ovo testo puno lepiti, samo malo u početku, sad dok se gluten ne poveže. Ovoliko mesiti je sasvim dovoljno. Oblikujemo ovako loptu. Pospemo brašno, zato što testo je još uvek malo lepljivo. Pospemo i od gore, poklopimo i ostavimo da odstoji 10 do 15 minuta. Posle 10 do 15 minuta uzmemo testo pa ga ponovo premesimo. Ne mesimo ga dugo, otprilike 1 minutu, možda ni toliko. Fino je lepo mekano i jako ćete lako raditi sa njim. Evo ga još malo i to je gotovo. Sad ću ovako da ga napravim ovako u jedan vajčić. I sad ću cijelo testo da podelim na 15 delova. Sad ćemo odmah da vidimo koji su nam parčići veći, pa ćemo da dodamo na ove koji su manji. Pospem malo brašna tu ispred sebe i sad oblikujem loptice. Ne morate dugo da ih oblikujete, niti da ih vrtite na stolu, dovoljno je čak i ovako samo da uradite rukom. Dok budete pravili loptice, vidjet ćete da li vam je neka veća, neka manja. Ne moraju da budu baš sve razmerene u gram, nego da budu tako približne veličine. Sad ću da ih pokrijem krpom i ostavljam ih da odstoje 5 minuta dok ja pripremim namaz. Pripremili smo tacnu i na tacnu stavili malo brašna. Uzimamo sad jednu po jednu lopticu, uvaljamo je ovako u brašno, stisnemo malo rukom pa razvlačimo. Malo još ovako rukom razvučete i stavite ovdje, ovako. Otprilike ovako. I onda lepo uzmete ulje i premažete. Premažete cijelu površinu. Tako. I sad lepo ovako vratite. Pa opet uzmete drugi deo testa.
umočite u brašno pa razvučete. Razvučete rukom, poklopite ovako od gore, pa vratite. Obično ovu tacnu ja uopšte ne pomeram, stoji mi tako sa strane. Sad je pomeram da uđe u kadar da vidite šta radim. Vratim opet. Od gore stavimo. Ako je potrebno ovako malo rukom dodatno namestimo. I sad opet premažemo. Potrebno je da razvučemo još 2 dela testa. Sad kad ovako stavimo i treći deo, koji ćemo naravno premazati, evo mi čije semenke svuda mi lete, premažemo ovako i ovaj treći deo. I sad smo sa 2 gomile testa, od koje će biti 2 pite, završili. Njih ćemo skloniti i ostaviti ovako da odstoje, a mi ćemo razvlačiti ostatak kuglica. Stavljamo i poslednji deo testa, onaj 15. Imamo 5 gomila po 3 testa. I sad i njega ovako premažemo uljem. I sve ostavljamo da odstoji 15 do 30 minuta. Pošto smo sve dobro nauljili, nema potrebe ničim da pokrivamo, a i ako pokrivamo zalepit će se. Za nadu sam se opredelila da stavim sir. Stavila sam mešavinu 2 vrste sitnog sira, svežeg, te 2 sam mešavine imala. Dodala sam 3 jaja, zato što ovde ja imam otprilike nekih 700 grama sira. Stavite koliko imate ili volite. I sad sam dodala 1 kašičicu soli, pošto ovaj sir ništa nije slan. O tome takođe treba da vodite računa. I sad kad ovo izmešam i sjedinim, nadiv je gotov. Sada prelazimo na pravljanje pite. Uzimam ovo ulje koje je odavde okolo curilo i mažem radnu površinu. Uzimam ovako testo i stavljam ga na sredinu stola. Ovako ću rukom malo ove ivice istanjiti. A onda ću testo krenuti da razvlačim. Pogledajte kako ide lagano. Opa. I op. I opet. Kad budete pravili, ako vam se desi da negde pukne, to nije ništa strašno, nemojte da paničite. Neke delove morate nežno, neke možete slobodno da vučete. U početku možete slobodno da vučete, posle nešto nežnije. I sad na kraju, ove krajeve nećemo odsecati. Samo ih dodatno ovako istanjite. Pošto su tu već 3 sloja, negde 2, negde 3, bit će to fino tanko. Samo ovako istiskajte prstom. I sad ćemo ovako prebaciti ovu stranu, pa ćemo prebaciti ovu ovako i ovu ovako. Sad ide nadev. Nadeva znate već kako ide. Koliko ko voli. I sa čime voli. I sad uvijemo ovako do kraja. Jel? Ćemo ovako ili ćemo ovako? A sve jedno. I stavimo ovako. I sad sklonimo. I sad ću ja ovaj postupak da ponovim.
Kada stavimo sve pite u pleh, uključimo rernu da se zagreje na 200 stepeni i onda ovako pre pečenja još sve pite premažemo uljem. Ukoliko volite nešto suvlje, ovaj deo možete da preskočite pa stavite pite da se peku čim se rerna zagreje. Rerna se zagrejala, nosimo pite da se peku. I evo ih, pite su gotove. Vreme pečenja je 40 minuta. Ukoliko volite suvlje i hrskavije, ostavite ih ovako kako su se ispekle. Ukoliko volite da su one malo sočnije, slobodno premažite sa malo ulja kada ih izvadite iz rerne. Ostavljam ih malo da se prohlade, pa ću onda da vam pokažem kako su ispale. Iako je pita još prilično vruća, jedva čekam da vam pokažem. Pogledajte. Predivna, premekana pita sa sirom koju ćete moći da napravite čak i ako ste početnici.